Negde oko podneva, gospodine Ćiriću, ovde u hali K uveliko se priprema, otvaraju se štandovi, se opremaju za svečano otvaranje salona knjige i grafike. Evo da čujemo sada vas, verujem da je uglavnom u smislu organizacije sve spremno. Pa da, što se nas tiče, mi smo završili sve na vreme, imali smo zaista dovoljno vremena, krenuli smo u subotu, tako da smo u nedelju i ponedeljak postavili štandove, tako da kažem, što se tog dela tiče koji je Dom kulture trebao da uradi, mi smo odradili. Sad je ostalo još par štandova da se da se postave knjige, veći deo štandova je postavljen, tako da naši sugrađani već mogu da dođu, da pogledaju, naravno da izaberu nešto što im se sviđa, i večeras u 18 sati pozivamo takođe se naše sugrađane neka dođu na svečano otvaranje. Otvorit će sajam ovogodišnji naš akademik Goran Petrović, uz naravno gradonačelnika našeg grada, tako da kažem, mogu da dođu i na otvaranju, a mogu da dođu već da kupe knjige. Ja sam već primetio da ljudi kupuju ulaznice i moram da kažem da su cene jako popularne, 100 dinara porodična, 30, 50, ili tako? Tako je, 30 dinara su dečije, 50 dinara za odrasle i 100 dinara porodična cena karte. Pa nismo to menjali nekih 12-15 godina, nije menjeno. Mislim da je zaista više nego simbolična cena, a da ćemo dobre nagrade. Kako one dnevne nagrade, bit će tu svakog dana izvlačenje dnevnih nagrada, ne znam, je verovatno 5 nagrada od po 1000 dinara i na kraju nekih 40 nagrada od po 7000 dinara, odnosno ne u novcu da se razumemo, nego u knjigama, znači kompletnih knjiga na kraju, jedan komplet u vrednosti od po 7000, ukupno 40 kompleta. I kao svake godine, svake večeri, bit će promocija po jedne knjige. Tako je, svake večer imamo više promocije, odnosno svakog dana ćemo imati više promocija. Krećemo odmah večeras sa razgovorom sa našim akademikom. Sutra i preko sutra smo planirali one dečije dane druženje sa piscima preko dana da bude. Nažalost, zbog produžetka raspusta, zbog te neke epidemije gripa, morali smo da odložimo to druženje sa prvacima, ali će sutra u 12 sati biti druženje sa dečijim piscem, tako da pozivamo one koji mogu i koji žele da dođu, što se deci tiče, neka dođu da se druže ovdje s piscem u 12 sati. Posle toga krećemo dalje sa promocijama, imamo Vesnu Dedić, Jelenu Bačić Alimpić, imamo Nele Karajlić, i bit će tu reći i o ovogodišnjem Nobelovcu. Tako da ima zaista puno interesantnih stvari, pozivamo naše sugrađane, neka dođu, neka se prošetaju, ako ništa drugo, lepo je vreme, pa neka pogledaju, neka poslušaju šta imamo da kažemo.